Nadamo se da će svi ovi parovi imati veliku porodicu. Upravo o tome pričamo narednih nekoliko minuta, o tome kako se voleti, kako očuvati ljubav i poštovanje u okviru porodice. Milica Novković, profesor, naša gošća. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala. Posle toliko godina ja opet kod vas. Ponovo se kod nas i drago mi zbog toga jer nekako znamo da privlači veliku pažnju je vaša nova knjiga, Porodični bukvar, naravno već godinama knjiga o kojoj se priča i dan danas, koja govori zapravo o tome na koji način da roditelji vaspitaju svoju decu. Ova sledeća knjiga priča zapravo o jednoj specifičnoj generaciji. Jeste. Knjiga Bitka ljubavi. Kako je nastala plišana generacija, odnosno, kako sam ja shvatila, prezaštićena generacija dece. Jeste. Je li to zaista tako? A jeste tako. 90. godina u sve zemlje u tranziciji pa i u Srbiju ušlo je to plišano vaspitanje. Znate, kad su roditeljima rečeno nema štapa, samo lepo potkupite dete, recite ako poručkaš dobit ćeš, pa svi su bili presrećni. Niko nije voleo da bije decu. Međutim, ja sam znala već tih 90. i 92. treće kad sam otvorila privatni vrtić, ja sam već tada znala da posledice neće biti dobre. Ako vi dete neprestano potkupljujete, dobijete pohlepno dete, koje sve radi iz interesa. Dete, ono je agresivno. Ajde, kažite pohlepnom detetu, nemam pare da ti kupim to. Jel? Dete će biti ljuto. I to dete je lenjo. Kada ste videli da je neki pohlepan čovek vredan? Toga nema. I još kad tome pridodate šta su deca posle gledala i tako dalje, znači dobili smo generaciju sa kojom baš ne bih mogli da se podičimo, koji imaju velikih problema. Ali ti, te generacija, ja ih zovem poluplišana, to su ovi od 90. do 2000. Oni su za mene glavna ciljna grupa koju sam namenila knjigu Bitka ljubavi, zato što nisu mene mogli za 15 godina misionarenja po Srbiji da čuju svi roditelji. I mnogi roditelji su primenili izvorno vaspitanje, ukinuli su i nagradu i kaznu i prezaštićivanje i verbalizam i kontrolisali su da deca gledaju dobre programe i tako dalje. Ima jako puno porodica koje su uspele. Ali ne možete vi stići svuda. Znate, ja sam bila i u Evropi i u regionu, jedan čovek ne može mnogo da uradi. I onda sam videla da ove poluplišane generacije, da one zapravo mogu da promene svoju vlastitu svest, svoj odnos prema vaspitanju, jer oni su sada, to je generacija 85. do 2000. Oni imaju pamćenje i na tradicionalne vrednosti i na večne vrednosti, ma šta da su u životu preživjeli, a teško im je bilo, i imaju delom su nogom, svojom nogom u plišanom vaspitanju. I znate, oni se lome. I oni su već danas. I neki su roditelji, neki neće da se trajno žene i udaju, neki su se već razveli. I onda sam ja shvatila, a ima ih u Srbiji, ih ima oko 1.800.000. A šta mislite koliko poluplišanih ima u Sovjetskom savezu, u Kini, u svim zemljama u tranziciji ili onih potpuno plišanih u Americi ili gde? Svi su vaspitavani šargarepom, da tako kažem. I sada ovi naši poluplišani, govorimo o zemljama u tranziciji, tu ne mislim samo na Srbiju, dakle, oni su sposobni da se vrate svome izvoru i svojoj ljubavi, zato što nismo ih mnogo odvojili. Znate, oni čak, kada govorim i o obrazovanju, pazite, 90. godina mi smo imali tradicionalnu školu, vi se dobro sećate, ja sam bila profesor tada, koja škola bila dobra, uprko svim štrajkovima, uprko svemu, to su generacije koje su i relativno dobro obrazovane. Ove od 2000-te nisam pustila niz Dunav, da ne mislite da sam digla ruke od njih. Roditelji imaju porodični bukvar i oni su ti koji će, menjajući vaspitanje, umesto šargarepe i štapa, živeti, znači, bez tih modela, jer deca su došla vaspitana na svet. I ti roditelji će, menjajući vaspitanje i odnos prema deci, menjati i sebe i doći do svog izvora, do svoje ljubavi. E sad, vi ste radili 25 godina kao profesor u školi, pa imate i bogato iskustvo. Jer mislite da je sada teže profesorima sa decom koja su plišana?
da kažem, jako plišana, teško. Kako vi kažete. Jako teško. Zato što vi kad imate plišanu svest, da tako kažem, vi nemate radosti od učenja. Vi imate samo interesnu radost. A interesna je radost, šta ću ja tu dobiti? Šta ću dobiti ako budem išla na takmičenje? Šta ću dobiti? I sad kad vi nemate unutrašnju motivaciju, jer je ubijeno ono osnovno u čoveku, a to je početna radost i početna želja, izvorna radost i izvorna želja, koji su pretočeni u interesnu, onda vi imate generacije koje nisu motivisane ni za kvalitetna znanja. Oni traže samo ekran, a na ekranu ne traže kvalitetnu emisiju. Oni traže ono što je njima slično. Gledate, uzmite mališana. Mališan koji je pohlepan, agresivan, lenj. Pa on neće da navija za Nodija. On će da navija za Goblina. Znači, oni su izgubili klicu za prepoznavanje dobra i zla. Pravi vrednosti, jel? Tačno. I se zamislite kad on dođe u školu, a proveo je stotine i stotine sati pre škole, pred ekranom. Šta je on razvijao? Samo je razvijao mudrost. On je sad kao jedan mali čiča koji kaže, pa ja sve znam, ja sam sve naučio u životu, ja gledam televiziju, deda, ja to znam, nemoj da mi pričaš. I sad kad to dete dođe u školu... A to su zapravo samo selektivne informacije. Naravno, koje on ali pazite o čem se radi. Njegove sinapse nisu razvijene zato što nije čitao knjigu. Vi sad imate problem. Kad on dođe u školu, a škola je na knjizi, škola razvija svesnost, ona traži da dete čita, da prepoznaje, da oživljava ove mrtve rečenice u slike. I prvi dan kad dođe iz škole ili deseti, on kaže, mama, pa ona škola je stvarno smaranje. I vi danas nemate dete koje voli školu, zato što smo im pre škole razvili mudrost umjesto svesnost. A prvo je trebala da ide slikovnica, pričica, a oni kad se uhvate za crtač, oni kažu, nemoj mama da mi čitaš Crvenkapu, to je isto i u crtanom filmu. I vi dobijate generacije koje nemaju potrebu i nemaju snagu da razvijaju svesnost. I onda vrlo često, kad profesor da, primjer radi jedan zadatak koji je napisan, jel tako, tekstualni zadatak, oni dođu kući i kažu, nisam dobro uradio. A u stvari, o čem se radi? On kad čita, on ne može da prepozna šta je to. I zato je za njih knjiga ravna smrti. E dobro, a sad kad mi svi kao roditelji to znamo, zašto se to dozvoljava? Kako mi sada ovo moderno doba gde je deca sve dostupno, gde sva deca imaju telefone, internet, traže prosto to, na koji način da mi postupimo, a da ne budemo ni pregrubi, ni da nešto ne branimo, jer kažeš da to onda bude još gore ako stalno nešto branimo. Kako mi kao roditelji da se snađemo? Od 2000-te, od kad sam krenula po Srbiji i održala nekoliko hiljada predavanja, ja sam govorila u toj prvoj udarnoj fazi do 2008. godine, čuvajte decu od agresivnih crtača i tako dalje. A pritom sam govorila i nemojte da potkupljujete, nemojte, jer to zapravo inicira šta će dete tražiti. I 2008. godine odjednom svi počinju da pričaju, ne ekran, ne ekran. I sad je prosto manija postala, ja više ne pričam o tome. Ne možete vi reći da je ekran loš. Da. Elektronski i pisani mediji su savršeni. Kad kažem savršeni, mislim na pozitivne programe. Mi smo u jednom prelaznom periodu, kada je došlo do zloupotrebe elektronskih i pisanih medija. I sada, ne mogu ja da kažem da igrica ne pripada detetu 21. veka. On neće da igra, čoveče, ne ljuti se. A zato što ima na virtuelnom. A stoji da ne igra. Ali stoji da ne igra. Ali ova virtuelni svet, on pripada budućnosti i to su naša deca. Ali gde je tajna? Ja sam sad napisala komentar na jedan dokumentarac i vidim da se nekako bune. Dobro. Ne možete vi sad stalno osuđivati televiziju, pa daljinski u vašim rukama. Ja imam tu svoja pravila. Dete koje nije pod kaznom, nije u nagrađivanju, nije u prezaštićivanju, nije u praznom verbalizmu, kad on prevrće kanale sa 7, 8, 9 godina, dobro, to dete neće da se zadrži na horor filmovima, jer on nema potrebu za tim. Znači, suština je
Nemojte anatemisaniti elektronske medije. Elektronski mediji su i đavo i bog. Na njima ima i divnih igrica i divnih crtača, ima onih koji su slični sa decom plišane svesti. Dakle, cela suština je u ukidanju ova četiri plišana modela i postavljanja granica. A zar ne mislite da je potpuno prirodno dete koje je radoznalo da želi da čuje možda i tu tamnu stranu i drugačiju stranu, da ga interesuje takve stvari? Gospođo, slušajte me. Vi znate, ako ste iole čitali duhovne knjige, kaže se ovako, da slično u duhovnom rastu, slično privlači slično. Ja ću vam dati primer porodica koje su ušle u izvorno vaspitanje, gde mi roditelji prenose informacije. Dete kaže ovako, ali mama, ugasi molim te taj film, ne želim to da gledam. Primer radi, prošlo je kroz sobu i videlo nasilje i već krvi to. Deca neće, ali morate ih utemeljiti do 7., 8. godine. I zato ja imam jedno pravilo sa kojim se ne slažu ovi mladi roditelji, ali šta da im radim, tako mora biti. Ne sme dete do 2, 2.5 godine da se stavi pred ekran. Ne sme. Dobro. To je tajna. Jer kad je dete došlo na ovaj svet, ono je došlo u jedan realan svet. Ako vi njega, a sve više zatiče mlade mame koje bebice od 2,5 meseca u ovakvim stoličicama drže pred ekranom, jer im je tako lakše. Ne, znate šta mi kažu? Stoji majka i pegla. I ja kažem, a što ti ta bebica pred ekranom? Došla sam da joj knjigu donesem. A ona kaže, pa gospođo, pa je baby kanal. Da. Znate, ona ne razume, nije majka lenja. A ja kažem, pa šta će ti sine baby kanal? Jel dete um zalazi u jednu šizofreniju, ono je malo, ono je došlo na ovaj svet i pita se, gde sam ja to došao? I onda kad on vidi one stravične boje, ono... Znači prvo upoznavanje realnog sveta, to je... Prvo realni svet, jedno dok dete ne progovori, i onda posle toga polako dodavati, s tim što bi za igrice, eto, upozorila roditelje, ove igrice koje su na principu kazne i nagrade, ja vas molim i decu i roditelje da polako se oslobađate toga. Ne govorim da to budu igrice pucačine i to, o tome neću da pričam. To se podrazumeva. Nego igrice u kojima ima kazna i nagrada. Onda ne vredi ako vi uđete u izvorno vaspitanje i kažete od danas ne tučem, od danas ne potkupljujem, ne prezaštićujem, uvodim dete u radostan rad, postavljamo granice, znam morate granice se postave, ali bez kazne i bez nagrade, i dete to prihvata. I sada ako vi detetu u jednom momentu dozvolite te igrice, onda njegov mozak, pritom reklama isto ide, ako pokupiš ovo, dobit ćeš ono, pečepova, dobit ćeš ovo. I njihov siroti mozak on počinje da biva pohlepan bez obzira što roditelji uopšte više ne potkupljuju. Znači mora da postoji kontrola u tom smislu. Ali mene zanima kako, koji je vaš savjet, kako da se kroz rad i učenje, a bez kazne, bez vike, dovede dete u to stanje da je svesno kako treba? Prvo smo rekli do 3 godine, dogovorili smo se. Onda smo rekli igrice koje su na principu kazne i nagrade, nikako. Ali moram obradovati mlade roditelje, oni to sigurno znaju. Počeli su i zapadnjaci da proizvode fenomenalne igrice koje uopšte nemaju uslovljavanje. Nemaju uopšte, ako budeš ovo uradio, dobit ćeš ono. I neka ih potraže na internetu, znači i svet je shvatio da je preterao. Da, da, da. E, sad kad porodica dođe kod mene i kada mi postavimo stvari na svoje mesto, čak i roditelj će lako zapamtiti da ne sme ekran da bude u dečoj sobi, da telefoni uveče mora da se ostave u predsoblju, jel, da mu ne zrači tamo i da dete ne sluša muziku ili ne znam šta. I to je lako. I zapamte oni da je lako da se ne više ne nagrađuje dete, da se nagrađuje u smislu potkupljivanja i da se više ne tuče. To je sve lako. Međutim, kada dođemo do svesnosti, do razvijanja svesnosti, a svesnost se razvija samo na 2-3 načina. Jedan način je kroz radostan rad, radostan red, pazite, radost govorim, ne interesna, nego radostan red, i kroz knjigu. To su, i čovečni razgovor. To su 3 otprilike oblika koji razvijaju svesnost. Tu je, pošto su i roditelji nesvesni, znate, mi se obradujemo pa kažemo, e, od danas više neću. Za 3 dana, tako je, sve padne u vodu. I mi se uspavamo, padnemo u nesvest i mi i deca.
Zato sam ja morala za početak neku malu tehnologiju da smislim. Na 171. strani u Bukvaru lepo je dato, napravi se jedan globalni plan, vrlo, vrlo sitni poslići, znači u kupatilu 15 poslova. Jer prvo što treba da se uradi, da se uspostavi veza između ručice i mozga, da dete počne s radošću, ne imperativno, ti idi tamo operi ovo, a ti uradi ovo, ne, nego da dete ide na bazi dobrovoljnosti, oni zabere iz tog plana šta će birati i to radi 7 dana. I ne sme da se upliće roditelj. Znači, ne sme roditelj da bude sudije, da kaže, ma daj, vidi kako si oprao te sudove, to nije uopšte dobro. Znači, suština je da razvijemo radostan rad i zapamtite 3 načina, to važi i za velike i za male. Da. Radostan rad je svaki koji ste odabrali na bazi dobrovoljnosti, birate vi iz plana, radite ga u dužem vremenskom periodu, što znači zagreo si stolicu, kako su stari govorili. Čuti, sedi i uči, zagreo stolicu. I treće, dete mora da obavi celokupan posao od početka do kraja. A bez onoga ja to znam bolje. Naravno. Već danas pravim spisak i javljam vam kako je prošlo. Porodični bukvar i nova knjiga Milice Noković, Bitka ljubavi, poklon za vas. Prva 3 gledalca koji nam se jave, 3612111, naš broj telefona, dobit će na poklon novu knjigu. A ja sam sigurna da smo dobili ovako, nismo imali mnogo vremena, ali pa za ovo kratko vreme rekli smo neka osnovna pravila. Za pametnog čoveka dobro. Tako je, osnovna pravila kako zapravo treba s decom. Uvek negde grešimo, ali ono što ja mogu da zaključim jeste da je važno da radimo zajedno i da to zapravo bude sreća. I to kada što smo zajedno, što radimo zajedno. I kada uđete u izvorno vaspitanje, onda ne važi više ono opravdanje, pa znate, mi puno radimo, mi nismo sa decom. Pa što su radili stari roditelji? Bili su na njivi do 9 uveče. Pa su deca opet bila čestita i dobra. A mi se bojimo šta naši rade. Neće raditi. Ako vi napravite čoveka od njega do 7. 8. godine, nema tu posle da on možda postane, da ode u drogu, u alkohol. To je jednostavno zakonitost duhovnog vaspitanja. To je najvažnije. Hvala vam mnogo, Milice, na gostovanju. Hvala. Vi ostanite uz nas, gledamo Gradske vesti.